Fail. Dakle mu pesma? Kad je jedina kaseta koju imamo kod tebe. Jesi prodao sample? Jeste, prodao sam za kilo dolara i živim u džakuziju, jebate. Dali smo 350 maraka Sisi da nam napravi pesmu. Nek' sad da zajem opet. Ko to nešto govori o tebi? Ili idete na 30 godina mature u Beč? Idem kod Gojka na maturu. Za muzičare gratis. Konačno onaj koga celo vreme čekamo! Gojka. Sa Ypsilon. Jesmo mlade! Gojko. File moje. A to što si nam ukrao kasetu? Ćao, Cakle! Jeste, maćuren! Gujko! E, molim te, nemoj da me prekidaš, pričaj nešto s drugarima. Namažeš kisić lipsići, mnogo ti bude lepo, e. Vi je osto sisao. Pa sa mnom si zaljubio za trafike. Bum. Vaš drug misli na vas. Od vas da. Ja sam master basa i besa. Uvori me! E, čuti, neću opet! Munj film, Munje opet, nastavak kultne komedije. Munje konačno je stigao u bioskope, dugo smo ga, Boga mi, najavljivali. Imali ste priliku u našoj emisiji da čujete i reditelja Rašu Andrića i scenaristu Srđu Anđelića, koji su sa nestrpljenjem čekali da publika vidi šta je rađeno prethodnih godinu dana. Dve decenije nakon što su Munje obasjale domaću filmsku scenu, večeras pitamo hoće li nastavak, da li je već uspeo da zaseni možda čak i prvi deo. Među nama su Milica Vujović, koji smo zavoleli ulozi Mesa i Marko Pavlović, predstavnik podmlatka Munja, hajde tako da kažemo. Dobro mi došli, hvala vam. Najlepše što ste se uspeli bar malo da se odmorite, Milice. Sinoć u Novi Sad, preksinoć Beograd. Da, kako izgleda sad taj život u vreme premijera širom Srbije? Pa u Beogradu je baš bilo fantastično. Bio je pun dom sindikata i bila je toliko živa energija i toliko je mnogo ljudi došlo sa iščekivanjem da se to prosto osetilo u vazduhu. Super je bilo. Imali smo tih nekoliko poklona. To sad više nije ono jedna velika sala, nego više malih. Bilo je uzbudljivo i to odlaženje od sale do sale. Sad vidimo taj autobus Niš ekspresa dovezo vas ispred doma sindikata, ukoliko ne grešim. Jeste, malo tako smo se oslonili na scenariju. Da. To... Tako da, da to upotpuni sliku. Juče Novi Sad, bilo je divno. Kaže Marko da je to najzahtevnija publika. Dobro smo prošli. Da. Zbog čega je Marko Novi Sad najzahtevnija publika? Pa ja mislim da, ja mislim da nekako Novosađani gaje tu dugu tradiciju i gledanja filmova i uopšte odlaska u bioskop i zato je uvek meni nekako Novi Sad jedan od testova. I šta su rekli Novosađani? Novosađani su bili zadovoljni po reakcijama, ono što smo imali smo poklanjanja. Pa jako smo više, lepo prihvaćeni svugde. Posle više projekcija, recimo jedno tri, tako da su zadovoljni, bila je odlična reakcija i vraćamo se zadovoljni s tog puta. Sutra smo u Nišu i onda idemo po Kragujevac, Banja Luka, Beč. Podgorica, Beč. Da. Zapravo. Dobar je provod. Ne, e, pa sad ko će kaže, Milica, znači vi se zapravo sad provodite, uživate. Nije loš posao. Kako je tebi bilo, to me zanima, nakon 20 i nešto godina, ponovo preživljavaš verovatno i taj period kada se snimale prve Munje, pa sad gledaš, pa strepiš. Pa znaš šta, to je zapravo bilo jedno veliko iznenađenje. Znaš, ne mogu kažem da sam očekivala da će doći do tog drugog dela, ali opet taj drugi deo je bio i bolje pripreman i organizovan. I nekako, čini mi se da se to sve sada u nekom konačnom proizvodu vidi. Meni je bio izazov, koliko mi je u prvom delu bio izazov uloga pevačice i kako sam se našla na toj bini, nije to meni uobičajen bio ambijent. Ovaj, moram da kažem da mi je bio još malo izazovniji, jer nisu to su vrlo interesantne uloge šofera. A ženu, ne sećam se možda... Da li smo imali još? Da, tako baš uloga. Kako je bilo tog prvog dana na snimanju? Čuo sam, mislim, da li od Mione ili možda od tebe, čak Marko, u jednom intervju, kaže, laknulo mi je kad sam video da i oni imaju tremu.
Kaže, čak su imali i već, ono, Sergej, Maja, Boris, Đuričko. Pa i mene je iznenadilo da su oni imali tremu. Ja ih nikad nisam videla da imaju tremu. Čak i pred premijerom. Možda su dobro sakrivali. Ali odgovornost je sigurno bila prisutna i kod njih i kod nas. Nekako koji smo pojačanje projektu Munja i zbog toga i mislim da negde su svi bili, to je bila ta neka trema od uzbuđenja zapravo, od početka, od izazova koji nas je očekivao u snimanju i... Pa jeste bili izazov veliki, trebalo je odgovoriti na sve te stvari koje je zapravo vreme profilisalo. Nisu Munje čak toliko, ja mislim, u startu ni delovale kao da će da postignu toliki uspeh. Međutim, eto, vreme prolazi, a one bivaju sve nekako interesantnije za publiku i onda se tako i namestilo sa tim drugim delom. Ja sam imala tu izazovnu varijantu da osetim malo kako žive šoferi, pa sam išla i par puta u garažu, tamo je stavio autobus, tamo su scenografi ga sređivali za moju ulogu i tamo sam super se provela. Moje tadašnje kolege su mi pokazale sve oko autobusa. Milice, da li si ti od ti to otkrila novu ljubav? Pa ne znaš šta. Vola li taj šoferski život? Ne, ja volim da probam i to je to. I to je to. Ko zna, Milica vozi... Mislim da je to izuzetno jedan naporan i težak posao. U garaži sam saznala da ipak ni jedna žena još uvijek ne vozi na međugradskim linijama, tako da je i ovog puta Lola na neki način probio standard. Ne, sad već te vidim kako voziš ovaj autobus na premijeru u Niš. Pazi, da se desi sada neka situacija od tačke A do tačke B, mogla bi, naravno. Ali ne bi baš, kako ti kažem, snašla bi se. Ne bi on kanjon Morače do Crne Gore. Možda bi to izbjeglo. Sad, Marko, s kakvim si ti pred znanjem uopšte došao u ovu ekipu? Kada si ti prvi put odgledao Munje? Koliko si imao godina kad je bila premijera? 2001. ukoliko? Prve, ja sam imao, ja sam 96. godište. Znači, nebitno, nisi imao godina. Da snimam 99. Tek sam ulazio u onu osvešćenu fazu života. Ali Munje sam, recimo, pogledao prvi put, to je bila možda osnovna škola. A negde moju generaciju je uvatio prvo, recimo, film Kengur. Tako sam se ja upoznao sa Rašinom filmografijom i Munje sam nekako zavoleo, odnosno krenuo da cenim, te kada sam mogao da razumem kontekst i uopšte atmosferu tog filma. A to je negde bila možda srednja škola, zapravo, sa ponovnim gledanjima tog filma. Nekako Kengur je mojoj generaciji i meni bio, ja sam odrastao na Novom Beogradu, bio prosto i bliži i... Pa lektira neka. Pa da, neka lektira. A Munje prosto sam cenio kako sam postao stariji. Znači imao si dobro predznanje. Pa imao sam, da. Na zvezde, s kakvim predznanjem si došao? Pogledao sam jednom predznanjem. Da dodam komentar mog sina koji kaže da se njemu više dopada drugi deo, ali isto tako da pretpostavlja zato što su mu razumljivije fore. Tako da ovaj deo... E, a koliko je sad to klopka za one koji su bili mladi kada su gledali prvi deo, pa kad sad dođu, pa možda i ne razumeju tu neku muziku koju sada slušaju mladi. Pa mislim da je mnogo značajnije što ovi mali razumeju prvi deo. E, pa to da. A mi ovde... I mislim da je negde, da je film i komunicira sa tim, odnosno Mara i Pop su pripadnici te generacije pre 20 godina i ostali su, da kažem, negde zatvoreni u svojoj nekoj čauri sa svojim istim vrednostima, muzikom koju slušaju, a nasuprot njima smo mi, generacija Z, koja ima sad nove vrednosti, nove poglede na svet, samim tim i novu muziku. I sad, jedan od tema filma je da li postoji ono razgovor između te dve generacije i da li ima pomirenja na neki način. I da li ima razgovora? Ono što je sigurno, kao što su Munje dokument, baš to, jednog dela muzičke scene i nekih dešavanja na koje bismo možda i zaboravili do sada, ili na Munje uopšte nisu delovale tako underground, kad smo ih snimili, bile su potpuni mainstream. A sada iz ovog ugla ostavljaju neki potpuno drugi utisak. Verujem da će i ovaj drugi deo za nekih 10-15 godina da takođe bude dokument jednog vremena. Da, bravo. Milice, kada vidiš ovo Rizlu, imaš ličnu kartu, nemaš, možda ćeš večerasti u stanici da dremaš. Čega se setiš? Šta je tebi prva asocijacija na te prve original Munje? Pa znaš šta, tu postoji jedan deo koji zapravo nisam pominjala, to je bilo oko snimanja te pesme koja se dešavala u studiju. Imala sam fantastičnu podršku, tu je bio Kojot koji je pisao pesmu Maki Man sa mnom. Pa onda u studiju, ceo taj deo je nešto što se ne vidi na filmu, ali moram da kažem da mi je to jedan od
najzanimljivijih delova. Samo pevanje. Da li si verovala da će ta pesma, ja dan danas, kad mi se kažu Munje, ja automatski, kao da Drizlu imaš. Znači, to je jedna od najboljih muzika, pesama iz nekog filma koja nam je ostala. Nemam objašnjenje, sem toga da smo mi zaista bili ekipa, da smo se gotivili i da smo seli, napravili svi zajedno tekst i nekako je to proizišlo za svrhu filma. Znači, mi smo radili stvari, imali tačno određeno 0,2 sekunde da ja skočim u publiku. Znači, to je stvar koja je totalno koncipirana po scenariju. Nije se scenariju prilagodio. Pre nego što dam reč mladim ovim generacijama, kako si ti saznala za drugi deo? Maja Mandžuka kaže, saznala od taksiste, kome je Sergej Trifunović ispričao da će se snimati Munje drugi deo, a zapravo trebalo da bude tajna. Pa znaš šta, kod mene je mnogo jednostavnija varijanta. Mi smo bili na nekoj poslednjoj klapi Ujka protiv tranzicije i ja sam došla do Srđe Anđelića, koji je inače moj prvi bio urednik u životu, pošto mi prvi angažman bio na 92-ci u Ritmu srca, jednoj čuvenoj emisiji. I pitala ga zašto mi ne snimamo taj drugi deo, kad ima toliko materijala. I on kaže... Ista meta, isto stojanje 20 godina kasnije. I on kaže, snimamo. On mi je samo naznačio da radi na scenariju, da. Dobro, sad, Marko, ta nova... Tako da znam od početka da će biti. Dobro, znači nisi od taksista, ovo sa Majom... Da, čak kad sam rekla drugaricama da snimam drugi deo, oni su bilo u fazonu, ja, Micu snima drugi deo, znaš kao... I su bile drugarice na premijeri. Bile su. I šta kažu? Oduševljeni su svi. Mica i dalje roka, što bi se rekla. Sad, kod toga rokanja, ali muzičkog... Marko, kako ti ocenjuješ muziku iz ovog Munje opet? Nastavka. Imamo tu Mijonu Marković koja je Cobi radio traku. Ima tu naravno Zero Two band. Tu je i radio muziku Prti BG, ekipa Eufrat, Mikri. I da napomenem da je i Boris Milivojević. Boris Milivojević zapravo je kontrabas. Jedan od glavnih kreatora muzike u ovom novom nastavku. I odlično je odradio posao. On je to kao Kalipso band i dotakli su i tu varijantu novu. Znači, ne samo što je pesma toliko poznata, nego je doživjela i cover. Da ne otkrivamo previše kako zvuči, ali neko novo ruho, neko ažuriranje. Da li će se ovi malo stariji malo iznenaditi, biti, Bože, šta slušaju sad se ovi mladi, pa Bože, koliko je to sad bilo kvalitetnije pre 20 godina kad su snimale prve Munje? Pa to je možda negdje, pa moguće da će da pomisle, ali to ćemo verovatno i mi pomisliti za nekih 5 do 10 godina neku muziku koju budu slušali klinci. To je uvek večni, tako je bilo i sa rokom. Mislim, kada se slušao rok, ovi stariji su bili, šta vam je to, kakva vam je to glupost. Tako da, uvijek postoji ta neka dihotomija u muzici, ali sad... Ja nešto ne vidim da će tu biti problema, da tu ima materijale i za stariju publiku. Čak mislim i da je više na neki način i okrenuta starijoj publici, ali da je ovo mlađe dobro prihvatilo. Da je dobro. Za sada. Kako je bilo na snimanju? Seka, Sablić, nju da ne zaboravim da pomoći. To je bilo fantastično. To je bio potpuni doživljaj. Gledati legendu kako se ponaša na snimanju, to je nešto kao master klas. Da li je bilo zabavno ili vam je bilo naporno? Pa znaš šta, nikad to nije baš totalno zabavno. Ima puno tu stvari koje mogu da neka zna da... Đuričko rekao, vrlo često je dosadno. Od cijelog čekanja da se sve podesi. Ali ekipa je toliko sjajna bila da je to nepripričivo. Totalno sav stav, tako da sve vreme provejavala ljubav i razumevanje. I tako da su snimanja bila zaista zabava i zadovoljstvo. Sada, film idete u Beč, premijera tamo mnogo naših ljudi, ali ne znam da li ste znali, ali film ima ozbiljnu bazu fanova, koliko sam ja dobro shvatio, u Bugarskoj. Da, to je... Da, tamo je Rizlu, imaš neviđen hit. Raša mi je ispričao priču da postoje dvojica nekih tipova u Bugarskoj koji imaju fan klub Munja, koji se okupljaju, prave projekcije, razgovaraju o filmu, promovišu, tako da stiglo je i u Bugarsku. Da. Mu je stigla Bugarsku, a nadam se očekujemo da će i drugi deo da se ukoreni. Na cijelom Balkanu, ajde da kažem. Tako da neka Sofija bi možda mogla da bude sledeća. Pa recimo destinacija. To je jedna ekipa koja je već nekoliko filmova uradila zajedno i jednostavno sada već u ovom delu dolazi do izražaja i
majstorstvo njihovo. Kad smo već kod jedne ekipe, danas, Milice, kada te sretne, primjer, moja generacija, ja sam 87. godište, imali oni kažu, ja pa, Munje. Pa to se dešava od pre 3 godine. Pa da. Nekako kada su izašle Munje, to je bila tada drugi format, pa se čekalo da se tehnički to izvede. Prošlo je od snimanja do emitovanja 3 godine. Meni je kosa porasla, ja sam nastavila se bavim novinarskim poslom. Bivala na svim tim događajima koje i ti verovatno pratiš, posećuješ. I zaista mi se nikad nije desilo, sem eto, ljudi koji me poznaju pa znaju da sam to radila, da neko kaže evo je ona iz Munje. Međutim, od prije jedno 3 godine se menja tu situacija. A šta se promenilo? Marka. Dođe Marko ovdje kod mene. Nemamo objašnjenje. U pitanju je, izgleda ništa te neće preskočiti u životu. Sad, jedino što je kod mene ovdje neki delay od jedno 20 godina. Ti je bilo neobično, kažeš ljudi, pa moj, aman, bok, sad se sviđaš. Pa nije mi bilo neobično ovim godinama, to mi baš prije. E, pa da, da li ti je zapravo došlo u istina, u pravo vreme? U pravo vreme, tako je. U pravo vreme. Sad, Marko, ja te ne pitam, ima li neka scena iz tog prvog dela koju pamtiš, prepričaš, ili si možda i negde i igrao sa kolegama sa klase dok si joj studirao nekim? Pa, nekako je... Meni su Munje jedan celokupan film anegdota. Ali recimo one vožnje kolima. Njih četvoro su meni ostali. Ja, izvinjam, sad ovdje će bude spoiler, ali mene zanima, ima li ovdje... Da li se pozdravljaju, hajde kako to da kažem kulturno, sateliti i u ovom delu iz automobila? Ne pozdravljaju se, ali ima jedan omaž... sad... Da ne otkrijemo mnogo, ali ima omaž tim satelitima. Aha, dobro. Ima omaž satelitima, na neki način. Sad, kad vam uzem mobilne telefone, koliko poruka ste dobili u poslednjih, hajde, 10 dana? Ima li karata za premijeru, za Munja? Mogu li da uđem? Nisam stigao da kupim, nema više karata. To je bila muka, ali s obzirom da smo dobili jako malo karata za premijeru, jer se sve bilo rasprodalo, ali što govori negde o interesovanju za ovaj film. I zapravo koliko i prvi deo ima armiju. Ja bih rekla da to ima malo i sa interesovanjem za zabavu i za zabavni program i za nešto što je raspoloženje. Jer nekako jeste atmosfera globalno malo. Tako da, zaista su svi na koje sam ja naletela, to su najrazličitiji ljudi različitih zanimanja, oduševljeni što izlazi taj drugi deo i mnogo mi je drago što su tako dobre reakcije, zato što bio je veliki izazov zaista nešto malo pomeriti posle onog prvog dela koji se eto tako utemeljio. Koliko je dugo trajalo, ali subjektivni osjećaj, koliko dugo je trajalo do prvog smeha u bioskopskoj sali? Da li je bilo i obožno samo da li smo... Pa jedno, 3 minuta, 3-4 minuta, tako. Dok su se svi namestili u sedište, dok je krenula... Ritam filma je odličan. Ritam filma je izuzetno brz. Može se reći kao neki road movie akcioni da ide. Ima takvu vrstu tempa. Prosto malo te onako razbudi i unese tu energiju da treba malo obratiti pažnju i na zabavu. I ajmo samo za kraj da ponovimo gde ste sve u nastavku kada reču o ovoj vašoj turneji. Naravno, film je od juče već u svim bioskopima širom zemlje, a vaša turneja... Vi ste kao pevači kada krenu na turneju. Svaka noć, drugi grad. Tako je, nekoliko bioskopskih sala. Ima Krstić, imamo prvog sada smo u Nišu, zatim drugog u Kragujevcu, petog u Banja Luci, osmog u Podgorici i 21. i 22. smo u Beču. S tim što se dogovaraju još i dobili smo informaciju skoro za Amsterdam, da ima i projekciju Amsterdamu. Ugovorena je već projekciju Amsterdamu, tako da... Tako da se još pregovara možda za još neke lokacije, neka mesta. Ako vam treba neki novinar da vas prati za taj Beč i Amsterdam, ja ću napraviti slobodno u rasporedu emisije. Predložit ću. Ali onda moraš od početka se nama. Nije meni problem, volim ja i Srbiju putovo sa jednom vremenom non-stop. Hvala vama, najlepše bi zaista bilo zadovoljstvo i drago mi da ste ovaj raspoloženi. Znači, zaista film dobro prolazi, čim je osmeh. Reći ćeš nam kad budiš video. Hoću, nisam stigao, nije bilo karata. Zato sam vas i pitao za karte, da li ste uspeli da obezbedite. Vrlo je malo bilo, da,
Nema karata, nije fizičkih, nije više bilo. Hvala vam najlepše. I hvala vama što ste pratili među nama i ovoga petka. U ponedeljak vas na ovom mestu čeka naša draga Maja Nikolić. A mi i vi se vidimo sutra ujutru uživo od 7 u Pokreni se. Ostanite uz Novu, a sledi Dnevnik, a onda i veče sa Ivanom Ivanovićem. Sjajni gosti dolaze kod Ivana.